Prava svima, ovo je novi video, danas radimo izokrenuto šminkanje. Ovdje imamo 6 proizvoda od šminke, a u ovoj šolji imamo 6 papirića. I kada izvučem jedan papirić, tu piše deo ove lica. I onda kada izvučem jedan papirić koji je prvi proizvod na ovom stolu, trebam ja da stavim na taj deo lica. Pa da počnemo. Bože, dobro. Obrazi i korektor, pa da, normalno. Moram tako da stavljam. Znači ja ne bi ovo toliko stavljala, ali moram. Jo bože, šta mi je ovo? Nemam pojma da ovo. Ali to sam malo pre snimala pa mi nije bilo dobro, pa sam morala nešto opet. Šta će sljedeći? Trepavice i senka. Da. Da, normalno. Normalno. Kažem normalno, da. Ja sam ja baksus. Izgled. Ovo ću sve se da... Mešam. Ne, gdje si me trebala za svemu? Trepavice. Ovo je odvratno, dobro, ne možda. Tako, treći. Da. Da, ovo je inače kolepsa, ovo je cele patica. I, evo, pa da. Ustam. Ne. Baby lips, šalim se. Mislim da nisam ovo. Da, inače, samo da vam pokažem. Da, vidite ovu paletu senki. Vi ste ovu paletu već vidjeli. Kako se daš mi kad je za noć vešnica, ovo ste već vidjeli, tako da ne moram da vam objašnjavam što je to. Tako da, eto, vidimo se na moju skoro. Da, i nisam toliko sad u me kažen, tako da podočnjaci. E, sad ću tek da budem ona kažena. Da, tek ću sad da budem ona kažena. E, pa ja neću baš po dotočniku da ću ovdje tako. Ovo inače steže kožu, ja ovo mrzim. Još dva proizvoda su mi ostali, tako da... Kapak. Super, evo ga. Ekstra. Da ćete moći sad lijepo da me... Dobro, ima pesen. Ona je inače od moje mame. I zadnje. Da, sad ću da im reći zadnje da mi bude kapak. Da, i ovo inače kapak, tako da... Super. Sad ću ja da približim kameru da bi mogla imala lepše, me vidite. Ćao. Ovako ljudi, morala sam da sklonim košu zato što bi se umazala, tako da eto. Au ne. Da, ovo inače neka budala je koristila. To. I ovako ću samo da premažem. Ja ću se da vas častim. Ljudi, ja sam ona kažena. Tako da, eto. Ona kažena sam.
fare dai te. Fui, io mando la pesce. Te qui da ciao. Allora, colotti. Io sono una cascina a 7.3 punta. Item. Sobu. Vacuum. Non so se dobbiamo sentire o vedere questo like item. Scrivete se non muoio. Canna. I da očekujte od 1. septembra, očekujte klipove sa decom, da, zato što onda ću da dam metrika da srebrna metrika. Mislim, ja imam 22 srebra i hvalim 22 srebra, mislim, evo, ja sam u junu, znači, kako se zove, sam u junu krenula da snimam za YouTube, pa vi ražujem se sad koliko je to, to je znači hvala na 22 subscriba. To bi trebalo mnogo više da bude, ali hvala vam. I da, srbite se na Andrinađin kanal. I da, njihov kanal ću da vidim. Ću pokušati da stavim u opis, dole u opisu. I da, kako se zove, ovo jako steže koš, vidite kako se... Ovako steže koš, da ne znam. Ako sad izgledam kao neka budala. Dakle, i očekujte novi serijal na mome kanalu, a to su parodije, šminkanje youtubera, imitacija youtuberka, parodija, kako se zove, imitacija, pevačica, i tako neke zanimljive stvari, samo, to zavisi od vas, pošto to, kako se zove, kako se zove, ne mogu baš, ne mi ovo, možda je pomijeti s ovom, da, ja sam ona kažena, tako da, eto, bujaoši, čekopej, a vas su moja neva usta, tako da, njihova usta, i da, sabite se na moj kanal i sabite se na Lolice Lepatitin kanal i ovaj kolab sa njom, ako hoću ono to da snimi, ali uglavnom kolab sa Isidorom, tako vidimo sljedeće video, čao!